U jutarnjem programu često govorimo o značajnim projektima, pa tako i danas. Projekat upravljanja ljudskim resursima u lokalnoj samoupravi je zajednički projekat Evropske unije i Saveta Evrope. Šta je cilj? Reći će nam vođa tog projekta Aleksandar Jovanović. Dobro jutro i hvala vam što ste tu. Dobro jutro, Ivana. Šta je ideja ovog projekta i ko sve učestvuje u tom projektu? Ideja projekta je da se pomogne lokalnim samoupravama da po prvi put uvedu modernu funkciju upravljanja ljudskim resursima u lokalnim samoupravama i da se zapravo krene voditi briga o zaposlenima, o njihovim kapacitetima, o tome šta im je potrebno od obuka, sistematski ulagati u njihovo znanje i veštine, u isto vreme i meriti njihov učinak i napraviti jedan održiv sistem koji bi trebalo da dovede do toga da imamo najbolje ljude na najboljim mestima. Dakle, sistem usavršavanja dobro. Ko učestvuje u ovom projektu? I ovaj projekat se sprovodi u koliko lokalnih samouprava? Ovaj projekat sprovodi Savet Evrope kao glavni nosilac projekta uz finansijsku podršku Evropske unije. Partneri na projektu su Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Stalna konferencija gradova i opština. On cilja sve opštine i gradove u Srbiji kroz različite aktivnosti, ali u jednom svom posebnom delu mi smo raspisali konkurs sa 20 pilot opština kojima smo posebnu podršku pružili u direktnom radu sa njima, na terenu, u njihovom okruženju, kroz obuke, kroz mentoring, kroz različite tehnike i alate i dokumente koje smo zajedno pripremili sa njima, tako da u tom nekom užem smislu smo se fokusirali na 20 pilot opština. Ovaj projekat se sprovodi, vi ćete nas ispraviti ako grešimo, od marta 2016. i trajaće sada do decembra 2017. Da li možemo da napravimo i presek najvažnijih rezultata do sada? Tako je. Projekat je počeo u aprilu 2016. godine i traje do 20. decembra 2017. Projekat je u svom sklopu pokrio nekoliko nivoa. Nacionalni nivo gde se radi na uspostavljanju sistema za stručno usavršavanje, gde je formiran Savet za stručno usavršavanje i pokrenuta akreditacija izvođača obuka, na koju se prijavilo više od 200 potencijalnih akreditovanih izvođača obuka. Takođe je i projekat snažno podržao formiranje Nacionalne akademije za stručno usavršavanje, koja je relativno skoro i zvanično uspostavljena. A na lokalu imamo jako veliki broj obuka koji je održan sa zaposlenima iz lokalnih samouprava, gde imamo više od 1000 polaznika tih obuka, koje se tiču na prvom mestu upravljanja ljudskim resursima, ali smo proširili na druge teme koje su opštine identifikovale kao njihove potrebe. Sad, rekli ste da je ideja projekta upravo uspostavljanje efikasnog sistema upravljanja ljudskim resursima na lokalnom nivou. Šta to znači? Šta je potrebno da bi jedan sistem bio efikasan? Pa vrlo prosto je. Vi prvo morate znati ko su vaši zaposleni i koje su njihove potrebe, šta su njihova znanja, da li su njihova znanja adekvatna onom poslu koji oni obavljaju. Ukoliko nisu, šta im je potrebno da se organizuje za njih, koja vrsta obuke, koja vrsta unapređenja njihovih kapaciteta kako bi brže i bolje obavljali svoj posao. Nemojmo zaboraviti da je krajnji produkt tog sistema brže i efikasnija uprava koja je u službi svojih građana, gde bi građani trebalo da dobijaju bolje usluge, efikasnije usluge, da brže završavaju svoje obaveze koje imaju sa lokalnim samoupravama i da budu u krajnjem slučaju zadovoljniji. Ostanite sa nama, samo ćemo kratko da pogledamo i kako se ovaj projekat sprovodi u Pančevu, a to je sa nama podelio gradonačelnik Pančeva Saša Pavlov. Sam projekat u stvari podrazumeva jedan kontinuitet, ne neku ograničenu aktivnost, ali u svakom slučaju grad Pančevo je kroz provođenje tih projektnih aktivnosti već u prvoj godini primene tog novog zakona o zaposlenima u organima autonomne pokrajine i jedinice lokalne samouprave imao priliku da učestvuje u velikom nizu praktičnih obuka, da dobije neke modele akata i da dobije neke preporuke pre svega za kvalitetno i efikasno sprovođenje tih novih zakonskih obaveza i delova novog zakona vezano za funkcionisanje u ovoj oblasti.
tako da je već u prvih 9 meseci same primjene projekta grad Pančevo doneo sve zakonom obavezujuće akte i ne samo to, nego čak doneo i preporučene dokumente koje se odnose na jedno kvalitetno sprovođenje politike u ovoj oblasti. Jedan takav dokument je u stvari prvi strateški dokument grada Pančeva u toj oblasti, on se zove politika upravljanja ljudskim resursima i ovaj dokument kao takav strateški usvojen je od strane Skupštine grada Pančeva i predstavlja, u stvari definiše neke strateške pravce daljeg delovanja u ovoj oblasti i ono što je možda i najbitnije predstavlja osnov na kome će da se baziraju svi ostali razvojni projekti. Ali ono što je meni kao gradonačelniku i lokalnoj samoupravi posebno bitno, a što je negdje i cilj ovog projekta, to je da njegovim sprovođenjem se u stvari poveća efikasnost i nivo zadovoljstva građana u pogledu pružanja usluga od strane lokalne samouprave. Čuli smo gradonačelnika Pančeva. Da li ste zadovoljni rezultatima? Pančevo je jedan od najboljih primjera dobre prakse u okviru našeg projekta i ono što bismo jako voljeli to je da u narednoj fazi projekta imamo priliku da proširimo ova znanja i iskustva stečena u Pančevu i drugih 19 gradova i opština na sve opštine praktično u Srbiji. Verujemo da ćete uspeti u tome. Hvala vam puno što ste bili naš današnji gost. Hvala i vama.